Ovo je zanimljivo. Da kažem, šta je ovo? Skulptura, može se tako nazvati. Kao velika hobotnica se zaplela u neki sistem za... sistem ventila ili motor, ne znam šta je ovo. A ovdje kao ima jedna mala hobotnica. I ovdje jedna kraba. Moguće da je to stvarno tako kad je izvučena ta neka... ovo neka pumpa ili šta je ovo već. Sada kad su je izvukli da je to tako i bilo. Na njoj.